bez obzira na sve što mi govorimo, ima mnogo nezadovoljnih kada su sela u pitanju. Ja ću incidentno da pomenem Pasjač, katastrofa. Vojnogovac, katastrofa. Zaskoci, katastrofa. Sjetit ću se još nekih sela, ali... Kamik Ceredel. Da, Kamik Ceredel. Berovica. Da. Evo ja raspisujem nagradu. Znači, dajem nagradu, a to je da čitaju portal, šalim se, da neko stigne vozilom do Berovice. Radite se taj putni pravac ove godine. Čujem da su Vladan Vasić i Čolić krenuli i da su se predali, da su se vratili. Da, taj put je zaista loš. Ja za neki dan idem sa predsjednikom mesne zajednice. I upravo iz tog razloga taj putni pravac Kamik-Berovica je uvršten u plan održavanja nekategorisanih puteva za ovu godinu. Dakle, ono nije put, ono je... Biće taj put rađen, ne asfaltom, ali će biti struganim asfaltom, biće probijen, biće nasipan, poravnjen, tako da će biti u ovoj godini, kažem... Dobro, manj, što izbjegavate stalno Pasjač? Za selo Pasjač je prvo... Ta deonica od Rasnice do Sinje glave Pasjača je nekih 11,5 km, čini mi se da je toliko. Dobro, ali ima jedan katastrofalan deo smo, koji nekad vojska navodno radila. Da kažem, mi smo pre dve godine uradili projekat za nekih 4 km deonice, dakle za asfaltiranje, za uređenje te jedne deonice. U ostalom delu trase postoji imovinski problem sa privatnim parcelama i sa parcelama Srbija šuma, tako da nije bilo moguće izraditi projekat za celu trasu. Projekat je urađen, koliko ja znam, konkuriše se ili se konkurisalo kod određenih ministarstava ili drugih investitora za finansiranje tog projekta. Da li će to biti sad i kad? Zašto je to mnogo para? Jer... Pa, svakako je mnogo, kažem, prvo je... To je Sinja glava. Da, Sinja glava i Pasjač. Prvo su nerešeni imovinski odnosi, a u ovom delu koji su, gdje su rešeni, mi smo, kažem, uradili taj projekat i sa tim projektom se konkuriše. Bez obzira na to da bi se privremeno taj putni pravac osposobio, mi smo pre 3 ili 4 godine intervenisali delimično i u planu je ove godine, dakle, takođe kao i za Kamik Berovicu i za Rasnicu, odnosno za taj putni pravac Rasnica Sinja glava, nekih kilometar i 200 najkritičnije delanice će biti posipano strugano maslatno maslo. To je malo, put je duž. Pa dobro je, rekao sam koliko je dug, ali najkritičnije deonice će biti odrađene, tako da eto, pokušat ćemo da privedemo taj put koliko toliko nekom normalnijem korišćenju, a sve u cilju da se u tom nekom normalnijem statusu sačeka realizacija ove investicije o kojoj sam govorio i za koju je urađen projekt. A zašto Vojnogovac izbjegavate? Ne izbjegava se ništa, evo, pošto smo krenuli za selo, da vam kažem, znači, Vojnogovac je s ove godine raditi kilometar putnog pravca. Ja sam juče baš bio u selu Vojnogovac i prošao sam, zaista je put loš, o tome, naravno, znamo svi mi, nije potrebno da sada ja o tome govorim. I upravo iz tog razloga mi smo takođe... Ne, ali meštanima ništa ne znači što vi znate. Razumete? Onda je tamo prvo što mi kažu put. Vidite da... U Pasjač put. Ne znam, u drugu neko selo, odmah put. Tako je, i upravo iz tog razloga ove godine, kao nikada ranije, su opredeljena sredstva za realizaciju tih investicija putne mreže ka selima. Evo, pomenuli smo već neke, pomenut ćemo sada i ostale. Da. Dakle, evo da krenem redom. Put ka Dobrom Dolu, takođe, delimično... Sad sam bio skoro, jedan deo je katastrofa. Bio sam i ja prošle nedelje. Jedan deo je loš, naročito. Mi smo uradili prošle godine projekat za kompletno ceo, dakle, putni pravac od skretanja. Oni ljudi sami tu čiste levo, desno, rade, pričom. Dobro, tako je. Predsjednik mesne zajednice. Organizovani su, pričao sam... Danas izlazi reportaža, pa ćete vidjeti. Pričao sam sa njim ja više puta, kažem, mi smo prošle godine radili kompletan projekat, za ovu godinu su opredeljena sredstva i radit će se takozvana deonica 3, to je, dakle, ta najkritičnija deonica, neki kilometar i 700, rekao sam, i ta investicija će verovatno za nekih 10 dana početi sa realizacijom, nabavka je sprovedena, izabrani izvođač radova, Drumovi AD će raditi. Ko radi? Drumovi. Drumovi? Drumovi, tako da trenutno se čeka potpisivanje ugovora, ta neka procedura koja je zakonski mora da se ispoštuje i, kažem, za 10 dana očekujemo početak te investicije. Zatim, selo Vlasi. Takođe, pre nekoliko godine je rađena jedna deonica. I tamo su me zvali stopit. Ove godine će se raditi druga deonica, taj jedan kružni
ovaj put kroz selo. Ta investicija takođe i nabavka ove nedelje će biti raspisana, znači sve to, kažem, je trenutno u tim nekim procedurama i sve će to biti realizovano tokom proleća i leta. Zatim selo Rasnica, kružni put kroz selo Rasnica koji je takođe u lošem stanju, bio sam prekjuče tamo. Ovaj, mi smo uradili opet projekat za ceo kružni put kroz selo Rasnica. Ove godine će se izdvojiti, odnosno izdvojena su sredstva za realizaciju polovine tog projekta. Radit će tako je deonica koja je kritičnija. Ovaj, razgovarali smo tamo sa meštanima i određeno je da ta jedna deonica od jednog drugog mosta, ili kako da vam objasnim, leva strana, dakle, gledamo iz pravca Pirota ka selu Sinja Glava, dakle, ta leva strana će se raditi i to je investicija koja je praktično ovaj, određena i čeka se sprovođenje nabavke da bi se krenulo sa radovima. Temska Ragodeš, takođe jedan deo tog putnog pravca od kilometar i po. On je asfaltiran putni pravac, ali u tom jednom delu je zaista loša situacija. Takođe sam tamo bio prošle nedelje, obišao sam i tu trasu i nabavka je već sprovedena, takođe za desetak dana očekujem da i tamo krenu radovi. Zatim selo Rudinje, takođe loš putni pravac ka tom selu, radit će se 500 metara ove godine kroz samo selo koje je najkritičnija donica, jedan uspon ima i klizište ispred samog sela, dakle ta najkritičnija donica će se raditi ove godine iz programa rednog održanja, ali to na kraju krajeva nije ni bitno, bitno je da se ovaj, taj putni pravac realizuje. Selo Vojnegovac, malo prepomenuto, dakle radit ćemo kilometar ovaj, asfaltiranja tog putnog pravca, pre nekoliko godina je urađena jedna manja trasa od nekih 300 metara, dakle ove godine još kilometar i gledat ćemo da u narednim godinama kompletan putni pravac ovaj bude saniran. Kad kažem 500 metara, kilometar, to je zbog toga što se ti poslovi realizuju iz programa redovnog održavanja, tu imamo granice koje su postavljene gde možemo dakle u određenom broju kilometara, odnosno metara da radimo te poslovi iz tog pojačanog održavanja. Zatim radit će se sokaci u selu Gnjilan, Cerova, Držina, Sukovo i Barje Čiflik. I putni pravac, odnosno put u selu Veliki Jovanovac od sela do izlaza na magistralni put do nadvožnjaka. To je neki... I to su primetbe bile da, često. S obzirom da je taj putni pravac bliži, da kažem, ovaj, magistralnom putu i bliži samom gradu, mnogi meštani koriste taj put za kretanje, odnosno za izlaz iz sela, tako da ćemo ove godine i taj putni pravac odraditi. Dakle, vidite da jednostavno smo ovaj, obuhvatili veliki broj sela i ja se nadam da ćemo sa tom praksom uređenja putnih pravaca ka selima nastaviti narednih godina. Mi smo za još dosta sela i za dosta putnih pravaca uradili već projektnu dokumentaciju, tako da kažem sve je to ušlo u onaj plan kapitalnih investicija i spremno je da za investiranje, odnosno za realizaciju, pomenimo samo putni pravac Vrelo i Jelovica, koji je takođe loš, takođe sam bio pre nekoliko dana tamo. Projekat je urađen, selo Šugurin takođe projekat urađen, pomenuli smo Rasnica Sinja Glava projekat urađen, tako da... Zaskovci. E sad dolazimo do ovog drugog programa, to je održavanje nekategorisanih puteva, već smo pomenuli Kamik Berovica, pomenuli smo... Jesmo to okončali? Jasno. Selo, koliko to otprilike... Pa takođe nekih milion i po evra će biti za selo, da. Dobro, ravnopravno. Da. Ajde, nekategorisani, jer tu spadaju i oni, kako ih zovu, šumski putevi. Da, da, atarski putevi, to je atarski, to. Da. I neuređeni putni pravci ka samim selima. Dakle, mi smo ove godine, odnosno grad Pirot je opredelio takođe rekordan iznos od 12 miliona dinara. Bilo je ranije godine 8, prošle godine 10, ove godine 12 miliona. I mi taj program, on je takođe usvojen na zadnjoj skupštini grada. Taj program se takođe radi iz dva dela, kao i program redovnog održavanja. U prvom delu pobrajamo nekoliko putnih pravaca koji će se raditi, a u drugom delu ostavlja se određen fond sredstava za realizaciju drugih zahteva mesnih zajednica koje stižu u toku godine i upravo za uređenje tih manjih atarskih puteva. Koji su to putevi? Mesna zajednica Sopot, lokacija Presečki potok, jedan putni pravac dužine 550 metara, zatim Rasnica Sinja Glava, to sam pomenuo malo čas, kilometar i 200, putni pravac Obrenovac-Milojkovac, takođe ovaj, u lošem stanju, 2 km, zatim atar sela Gornja Držina, put od Gornje Držine do manastira Svete Nikola 2,5 km. Jalbotina će se raditi put kroz samo selo u dužini od 1,5 km i Kamik Berovica, malo prepomenut, u dužini od 3 km. Dakle, to su putni pravci koji su pobrojeni, koji će se sigurno raditi, a u drugom delu programa, takođe, kažemo, stavljeno je određen fond. Jalbotina tamo oko one česme, katastrofa, ne može da se priča. I, kažem, drugi deo programa će se realizovati još
zahteva mesnih zajednica. Mi otprilike iz tog programa svake godine radimo nekih 20 do 30 sela budu obuhvaćene tim programom, jer puno je tih, kao što ste rekli, poljskih, šumskih, atarskih puteva, tako da raznorazni zahtevi mesnih zajednica stižu i mi gledamo da ono što je realno i što je moguće da što više poslova iz tog programa odradimo. A koja trasa će ići prema Berovici? Odavde Kamek Pasjaš pa tamo ili okolo preko Jagutina? Ja sad ne mogu da vam opišem, znam koji će se putni pravac raditi ovdje iz Kamika kad se krene. Sad. Od Kamika pa pravo, da, tu sam bio. Da, taj. Da.